I pozdrav ljudi, ovdje već se kakeli. Danas imamo Roblox, danas imamo rušenje, imamo bazuku, pračku i mač od oružja i bombe i lopte i... Ovdje je to. I da, i za izgradnju možemo zidove da pravimo, ove lopte, lopta ko lopta, ove bomba, brate. Čepa. Ljudi, inače... Ja sam igrao sad to, pa ću da vam pokažem da ima, rekao sam, snimio sam video, imate na kanalu, uskoro će biti hakerskih videa, to će da uradimo u sljedećem klipu. Našao sam na Robloxu kod brata jedna igrica Hacker i točno se iznenadim, sad ne mogu nešto da je nađem, pa ako nađemo slučajno ovako u ovom klipu snimit ću, ako ne, nisam je ni ja igrao, ali tu pred kamera i kad sam išao kod brata sam je našao. Mislim, moj brat je našao na Robloxu, kopaju sam nešto. Inače, ljudi, naravno što ćemo da snimamo je... jeste, to je GTA 5. E sad, GTA 5. Svi znate da niko nije snimio GTA 5 u Robloxu i mislite da to ne postoji. E pa ljudi, to postoji. Ja sam našao, brate, i tako. I ljudi, sad ću da ja... Evo, da idem tamo u goriva, to je ovo što se dešava. Da, ukucam ljudi nešto, mislim... Čekaj, daj. Da smo mi pričali? Šta smo mi pričali? A, ne. A? Znači ti kupaš luka? Šalim se ljudi. Malo, malo. Ne, da, GTA 5. Nisam se šalio stvarno, prosim, postoji. To je to. Ja da, meni ne radi tastatura. Zašto mi ne radi tastatura, ja nemam po pojma. A zato ćemo da igramo... Potajac i lopak. Brate, ovo postaje... Iz Robloxa u stvarnom GTA. San Andreas. Mesto se... Dobro. A je ovo kanal Arnam Bro ili kanal... Ovaj, kako se zove... Čajnice. Ne možete. Inače, to je moj tata promenio i tako duga priča. Ne mogu sad pričam. Ajde. Čajnice. Inače, bit ćemo polcajac, polica, vidiš šta, ne smijem da budem policajac, a smijemo pova, ne smijem policajac, bože, a sad, a smijem policajac, još ne smijem policajac, dobro, nek, dobro što sam lopovo, dobro. Da je lakše da si polcajac. Dobro. Gori me, a? Evo mi. Oram ti ja lepo, brate. I igram... Ovo je kako se zove. A da, lopovi pucaja. Dobro, ovo smo.
Zašto sam umro, brate? Sad ću ja da ga ostavim, molim da ću dođem da ga sačkam. Od visine mi sjezeš. A sad ne smijem povećavati. Nema već, sad ću ja da ga sačkam. Znači nešto, ljudi. Se rešava. A ne možete da znate šta. Ha. A no što, što je bre molicajci, bre šta ste se? Evo. Gdje? A nikad neće gledati moće ugrati. Iće lagano da zaobiđemo policajku. A ovdje piše, a ne. Mislio sam da piše. Dobro, ne znam. Ne morate ni da sam ovdje. Neću sad da dobijem copyright. Ajde. Ajde bre. Ne. Ukapciva me žena. A hoću ja povis. Evo sad, rekao sam da vam, evo. Rekao sam da je lako. Uzmete vijelju, ukapcite i dobijete $200. A ja imam, čekaj, 325 hiljada. Ja mislim da su to pare, ne, nisu pare. Ja ću ovdje da sadim i tako. Dobro, ja ću se ubijem, brato. AFK Knight, to ne. Ovo su meni ljudi prosili. Go fast, ok. He ghost motions. Poudeva mi. Ovako, ko se zove, nemam pojma. Dobro. Ja ću stvarno da odradim ovo što trebam da uradim u tamo. Defat. Ha. Defat. Šta ovdje, mogu se zadavim? Ne. Ne mogu se zadavim. A šta bi ovo predstavljalo? Šta bi ovo predstavljalo B? Jo, dobro, majko, će me slobodiš iz ovog adijatrova. Zatrova. Možda taser. Ovo na struju, ajde, please. Mante više me smarat. Avisin. Nema. Da bi građuo. Vik ima jednu dobru ruku, ne. Our friends. Please mi pomogni, help. 45. Pa kako ljudi ovako do... Eto.
Valjda sam ju napisao, ne znam. A zašto sam sad? E, ne znam, da dobro mi se može. Šitat. Ne stvarno više, brate, mogu. Ja, brate, stvarno više ne mogu. Ne mogu uključim... Evo. Ovome vam pričam. 100 ljudi mi šalju poruke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hello? Neću. 9, 10, 11, 12. 12 ljudi! Oh my god! I sad još 6 ljudi. Jao, brate, koliko sam poznat na YouTube-a. A zašto nemam toliko prikaza? I lajkova. I subscribera. I zvonceta. Dobro, zvonceta. Inače, ove sam pričao. Ima običan GTA online. Online možda izašla na areni i ono sve, znaš, ono, kupujemo telefone. Ljudi, evo, GTA 5, samo Robloxu pričao, mislim, nisam vam pričao, sorry, da. Ima mislili ste da nema GTA 5 u Robloxu, ali ima. Yeah. Dobro, što trebamo uvjeru? Je te pena... Ne znam ni šta sam rekao. Ne znam dobro. Cars. I'm Cars. Dobro, nisam to teo da mu kažem. Dobre, zašto ja razgovaram svojim likom? Idemo. Više da igramo. Ču mu kažem šta ž... Ne. A što ne može se ukrade auto neki? A koliko imam para? Ja nijemam para. Save. A znači ne rado mi nič. What? Nisan. Brate, ovdje imam marke. Alfa Romeo. Honda, Civic. Alfa Romeo Brera. Nisan, 1000... Ne znam, 1, 8, 0, SH. Hetvot, ne znam, ovo je neki engleski. Obrati, ima srpske marke. Srpske marke, valjda neće mi lupe svi po jedan copyrightić. Lepi mali. Dobro, copyrightić je... Glup. Imam 0 metaka. I online je sraj. Sad sam provalio. Dobar dan, gospođo. Ja želim da vas ugušim. Da li mogu? Ne mogu. Ljudi, izvinite, ali stvarno neću da igram, jer je stvarno dosada mi GTA, nema ništa i strošim met kada je gotovo. Znači, ljudi, ako vam se
Sorry, neću šepitao. Šalim se. Nastavak. Epi za men od prošlog videa, valjda sam da snimio to. I tu sam završio video. Meni boli glava užasno. Nešto mi se ne dobro. Stvorit ću se... Ne, house. U treći. Stvorit ću se ovdje. Bože, koliko naredbina. A samo da je kutije. Su vi ljudi normalni koliko nam daju. Još ovo teška igri. Šta se dešava s ovoj kutije? Kako je ova pizza? Dobro, ovo je pretežak posao. Ja, ja stvarno ne mogu više. Ja idem tamo za kuhinju. Evo, vidi. Da, ovo je kuhinja. Da ne? A ja ću, pazim računa opora. Ja ću da vidim. Evo se desio mnogo puta požar. Sorry, znam što ću biti. Yeah. Here. In the wood. Break dance, man. Tudu. I umrem. Dobro, dosta svirinja. Wow, pizza. Što slutiš? Ono pizza na veđima. Jej, odavde sam. Testo, uzmi testo. A, ima gubi. Jak. Ko napravo ovo ime? Golden pizza! Golden pizza, jeeej! Imam zlatnu pizzu. Hoću, a mogu da jedem. Što da je... Da je bacim u kantu, ste vi normalni. Ste vi realni. Znači kako realni ljudi. Naravno su realni. Znači... Mi nismo isporučili nijednu pizzu. Evo ga. Kjepak. I ovo stavimo se peče. I ovo stavimo tako. I stavimo se zgodati. Pječemo pizze. Ubrati, what the fuck. Ovo će.
Ruća pizza, da uzmem tu pizzu. Ne bi žele da se pos... A ima bube. A ja sam za džave spremio onda piću. E, tako. Da man ubijem ove bakterije. Ne, tu nije moja pizza. Moja pizza je nestala. Dobro, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, bacite like, komentar i subscribe. I...